Projekat Evropskog pokreta u Srbiji i Evropa za mene ima za cilj da poveća znanje građana Srbije o evropskim vrednostima i funkcionisanju Evropske unije i približi proces pristupanja Srbije EU, koristi uticaje na njihov svakodnevni život u procesu pregovora. Osnovni cilj Evropskog pokreta je da donese Evropu kod nas kako bismo što brže ušli u EU. Naše je u ovom trenutku malog evropesimizma i neki problema koje Evropa ima, da održimo veru u to da se radi o ozbiljnom projektu i ne samo da se radi o ozbiljnom projektu, nego projektu koji će nama da doprinese i da nam donese dobrobit. Mi se bavimo istraživanjima kako bismo činjenicama, znači naučno potvrđenim činjenicama i analizama, mogli da potkrepimo aktivnosti Evropskog pokreta na promociji pristupanja Evropskoj uniji, jer suština naše aktivnosti jeste da mi objasnimo da postoje činjenice koje pokazuju da je za Srbiju bolje da uđe u Evropsku uniju i da Srbija ima koristi kako od sadašnjeg procesa pristupanja Evropskoj uniji, tako i da će imati koristi nakon ulaska. Mi sarađujemo već dve godine i to baš dosta sarađujemo i dogovaramo se o nekim aktivnostima. Evo sad je došlo na red da se to uradi i drago mi je što je to sa mladima. Gost debate u Staroj Pazovi bio je Viktor Marković iz Newsneta, koji je govorio na temu evropskih integracija iz ugla svoje profesije, a učesnici studenti u zemlji i inostranstvu i srednjoškolci. Prvi utisak mi je da sam prezadovoljna načinom života, upoznavanje novih ljudi, imam toliko prilika za sve i za posao i sve se prilagođava i sve, ja sam sad prezadovoljna. Za razliku od Evice Domonji, koja se odlučila za studije u Slovačkoj u Bratislavi, Oleg Slatin je ostao u Beogradu jer smatra da fakulteti u Srbiji pružaju kvalitetno obrazovanje, ali interesuje ga približavanje Evropskoj uniji. Volio bih više da saznam o Evropskoj uniji, ali smatram da nam ono pruža dosta mogućnosti, posebno nama studentima, kao što sam rekao, za studentske razmene, a i kad bi naša zemlja bila deo Evropske unije, školarina bi bilo daleko manje za naše studente ako žele da odu na master u inostranstvo ili generalno da odu studiraju u inostranstvo. Primarna ciljna grupa Facebook diskusija su mladi, mediji i opšta populacija u Srbiji. U diskusiji u Staroj Pazovi mladi su mogli da čuju, ali i sami da iznesu svoje viđenje i očekivanja od Evropske unije.